Zabrali se nam još dva kontakta. Limeni, jeste li ođe kove brnare? Da. Evo, kroz mi sređava. Okej. Okay. Polako izbite zeleni tim napred i gledajte da ukopate ovde kod ograde par rovova. Gdje su oni? Dragane, gledajte da nas pokrivaš dok mi ovo radimo. Čite, čite. A mi smo sada osim. Ne preko puta vratiš šumu. Nazim u to 20, idim bar i kartu dole u salu na sred puta i 4 kontakta. Gdje li meni? Učete ako možeš. Odmah dođe. Ljudi, kopamo rovove, daj se organizuje kopanje rovova. Zeleni ti. Prvi jasno, od kuće. Zeleni levo, od kuće će kopajte. Hajde možda. Kako je tu levo, jedan? Kopaš, nego da. Pa da. Neko trči prema nama, neko trči prema nama, azimu 10. Stao je. Ja kopam, pokrivaj se. 3-5 na vezi. Trči prema nama. Kucao, na koru se. Neutrališan, neutrališan. I to ponovno se spremio. Profo, rešavaj te RRB-ave i označavaj barikade na mapi. Prima, prvo ću da označim sve što treba, pa ćemo da krenemo u neutralisanje. Limin, obeležio sam ti 3K, tu su sad ovi uzbudili, malo su se. Čekaj neka. Malo budi to ovde. Uzre. Reci. Levo. Od ovog rova, iskopaj još jedan. Brane, grozak, pokrivajte ga. Profesore. Na vesi. Možeš da vidiš kontakt koji deluje na nas? Eno ga, tamo neki iz ovoga kamiona. Pogledam, do sad sam obeležavao ove barikade. Ona 7 ili tako nešto. Prebači se na normalno. Prof, dođi ovde, ovde možda imaš bolje, eto. Limeni, neki desno od one žute, onoga krana je protračao iz onoga drveta tamo. Znači, to pa jedan rov tamo, još vidi sa njim, ako mu treba... Gledaj. Pa, pazi. Evo, zna neko kako kundak da namestim da drugačije mi ga skuplja. Trela se kad pritisnem svaki put mi kundak. Sklada. Pazi. Jel mi kakav je status? Svi smo na broju, ali nešto nas puca iz grada. Neutralizu s neke građa iza kuće, vidim ga, ali ne, nemam vizualno, ne mogu da gađam. Ja mislim da odavde možeš profo, lijevo od kuće dođe do nas, do rova. Mislim da ga ja vidim okre gađa. Se vruć, kaži gore na sve. Ođe. Samo sekund. Neđe 20, otprilike do 25. Ima onaj crveni krov desno njega. Dođe na moj mjesto, česti se tamo, jel? Evo, gledaj dolje onaj crveni krov, misli da je pravo dolje. Vidiš onamo? Evo, do namo su traceri dolazili, ja sam počekao... Pazim u 30, profo, imaš 3 kontakta koji trče ka nama. Da, da, eno ih trče između kod crvenoga krova. Eno ih desno neki, što je jedno desno tamo, profo? Zeleni tim, formiraj liniju ovde. Pa evo s ovim desno. Otvori vatru.
pojedinačna paljba. Potrali sam taj kontakt. Daj mi se ne izušuje. Petice živa, šestice živa, sedmice živa, osmice živa. Trojka, četvorka živi. Prvi dosta severnije, dalje. Sa juga našo odeljenje da nam pruži podršku. Zanaj tim, štedite municiju. Vi meni je tu treba za 2 minuta. Da može mi traje sniper. Imam mrašnju kao bunker dole, vidite mi teško. Smeno. Groza i Lazer prvi put se kad potroša okvir onda gore ili meni. Samo kažete kad ispraznite okvir. Čuje se neko vozilo nešto. A što treba? Tank, jel? Baš tamo na sve dole. Uči. Uči mi je daleko da ga pogodim dok se pomije. Lovak, hajde ga sad. Vidim ga od saobraća, kako znam.
Zeleni tim mete do 300 metara gađajte, nemojte da delujete po gradu. Kako se čujemo na radio? Čujemo se, da. Ti me čuješ da ga? Da, okej, sam da provjerim, okej, ja malo pre nije prošlo, možda sam ja slučajno na numeričku promenio stanicu, može se desiti. Jedinica za jedinicu. Kakav je plan sa dopnama? Zeleni tim proveri puni. Prioritet zeleni tim, znači eksplozivni raketaši, njih prvo eliminišete po celu polu. I eventualno ako se pojavi neki snajperic, znači nemojte štedite tu municiju. PKM se približava polako. Iz ovih kuće negde, a? Da, iza kuće. Dobro, vidim ga. Aha, vidim ga tamo. Zdiče, vidim ga. E, to je u sljedeću metu. Imamo... Prvo se sviđa. Ali smo se 20. Iza 30. Što je moći kako se sada našli kodeše? To je najbliže? Da, mnogo je precizno. Dobro, da su ga. PKM ti izašli najbliže. Vrame, jasnije. Abuno, 30. Dragane, ali čuješ? Čujem.
između nogu možda nije. Raj. Trebam jepni za pusovce, ja sam ga zakrpio, ali nemam jednu pred sebi. Evo je vozilo, stiglajem se. Imamo čovjeka. Ako vidiš, ja pokažujem. Stoji na poljanu, brate. Nazivimo tu 20, ima par 3. Iza one dvije crvene kuće, pa ovdje znaš. Teže se veće metu. Bože, hvala. Pri meni, ja mislim da je vozilo sviralo da je došlo. Jeste, čekamo od Delagana da kaže i da nadeđe da se sinjava. Dragi se imeno ga. Da, ne zi. Razumem. 7 i 8 idite do okona. Imaš jednog na prozoru, ja mislim da ono je to. 7 i 8 na dopunu municije. Razumem. Bi sam ovo prozoru. Jedna kuteća, vezi. Osmica, prije. Osmica uzim. Okej, Gorane, u imene, idemo. Samo crveni ili svi zajedno. Rećite vi, mi vas pokrivamo, uskopajte jedan ruk, prelazimo mi, onda ćemo uskopati drugi, treći i dalje rovo. Razumem. Ajmo, zeleni tim kolona iza mene. Razumem, ovdje je već jedno odeljenje, ja ću produžiti još dalje. Na istoku se nalazi još jedno odeljenje, loš je plan. Trebalo bi mi da napredujemo ka gradu. Mi se nalazimo tačno na raskrsnici, ovdje ti jedno odeljenje. 1-3-5 na vezi, i još jedan zvonu bilo na nas metru 3. Ujno odeljenje na vas. 1-3-5, zelena grupa je bila sa 3 povuku do kuće. Mislim da je to ledan. Ujno odeljenje. 1-3-5, 3-1. Na
Sledeći kut će groza i laza, kako se zove, iz kuće popirajte. Pa će se bum. Gdje meni je pao, ja sam se zanio. Šta je tanje? Pa ja sam krvario. Probajte dođi do nas hoće. Jer ću ja iskrvariti, a on krvari. Ja njega krvario. To vi bačete bombe. Gdje vam, brate, pokrivaj nas, popadu se. Živ, brate. Ja ću panu, ja sam na large. Ne, Dragane, ja padam, ja sam na large. Ali limeno ga krpi. Zelena, borbena grupa, svi su popadali.